Igralište za male sportove tehničke škole u Trsteniku tradicionalno je svakog leta mesto okupljena najmlađih, ali i drugih pravih majstora malog futbala, ne samo iz našeg grada, već i iz okolnih. I ove godine klub malog futbala Čaršija i sportski centar organizovali su tradicionalni turnir u malom futbalu koji je okupio blizu 50 ekipa u pet kategorija, koje će se svake večeri boriti za vredne nagrade i priznanje. Evo već šesta godina uzastopno klub malog futbala i sportski centar Trstenik organizuju letnji turnir u malom futbalu. Ovo je već postalo tradicionalni letnji događaj u našem gradu i ove godine imamo veoma veliki odaziv ekipa od Aleksinca do Kragujevca. Imamo preko 50 ekipa u više kategorija, 16 ekipa imamo u seniorskoj kategoriji i preko 35 ekipa imamo u mlađim selekcijama. Raduje me to što dosta mladih Trsteničana i mladih naših najmlađih sugrađana su napravljene ekipe i došli ovde da učestvuju na ovom turniru. Mi smo se potrudili kao organizatori da obezbedimo i veliki nagradni fond što se tiče seniorskih ekipa, 150.000 dinara za seniore i svi oni dobijaju i pehare i medalje i da kažem dosta drugih nekih nagrada, tako da nadam se da će svi sugrađani naši uživati u našem ovde turniru i da će gledati veoma dobar i kvalitetan turnir. Ove godine i veći nagradni fond, a možemo reći više ekipa nego ranije godine. Pa da, pogotovo u mlađim kategorijama, što i jeste prioritet ovog turnira, da imamo što više mlađih kategorija. Nagradni fond jeste malo veći. Neznatno su se priključili sponzori u samoj organizaciji, hvala im na tome. Trudimo se da svake godine napredujemo u tom segmentu, što će tako i biti. Kao i svake godine, nagradni fond je obezbeđen. Ekipe su 16 ekipa u seniorskoj kategoriji, 4 grupe po 4. I naravno i za mlađe kategorije su obezbeđene nagrade, pehari, medalje, zahvalnice, kao i za naše sponzore. I ove godine Trsteničani imaju priliku da u vrelim letnjim danima svoje slobodno večernje vreme provedu u tehničkoj školi i uživaju u majstorijama kvalitetnih igrača malog fudbala, ali i da vide mlade dečake iz našeg grada pred kojima je lepa budućnost. Najuspešnije ekipe i pojedinci ovog turnira u svim kategorijama na završnoj večeri dobit će vredne nagrade i priznanje.